kad dozvolite srcu da vas vodi, onda mu svakako morate verovati da ono ipak zna pravi put do sreće. Kristina Cetl je neko ko se ne plaši da ide izvan sopstvenih granica i da svoja nova otkrića podeli sa svetom. Ona podstiče druge da idu za svojom srećom, a svojom energijom i osmehom daje primer da je život uvek lep. Ona se bavi organizacijom kulturnih događaja, a svoje znanja iz wellness coachinga i energoterapije nesebično deli sa svojim klijentima, pomažući im da pronađu put do sopstvene sreće. Dragi gledalci, dobar dan, dobrodošli u još jednu emisiju Žena bez granica u produkciji Hona TV. Danas smo u gostima kod jedne izuzetno pozitivne i hrabre dame, Žene bez granica, čija je odluka u odlučujućem momentu u potpunosti promijenila njen tok života. Kristina Cetl, hvala vam što ste nas ugostili u vašem domu. Hvala, dobrodošla Sonja. Bolje vas našli. Kristina, odmah mi recite, kako je izgledala odluka da promenite život od poslovnog finansijskog savjetnika u nešto sasvim drugo? Pa znate kako je to? To je bio u stvari trenutak kad sam ja dobila moje tri čerke. Znači, ja mislim da je taj moment kad žena postane mama za neke žene, baš kao i za mene, ključni moment za promjene. Koliko je za vas bila važna spoznaja da ipak nam treba malo više vremena da se posvetimo sebi, da radimo na sebi i koliko nam zapravo svakodnevni poslovi otežavaju malo taj put? Znate, Sonja, kad sam došla u Srbiju, ja sam radila u banci skoro 3 godine. I kako sam ja već rekla, ja sam onda postala mama i onda, naravno, nemate u ovakvim situacijama kad dobijete dete, promeni se život, u stvari nemate toliko vremena da radite na sebe, ali vi počnete polako da razmišljate drugačije i da sebi ispitujete da li to je sad pravi put, a nije, i polako počnete da radite na sebi. Kako je izgledao taj vaš početak? Prvi koraci nekada mogu biti zaista, zaista teški. Koliko je bila važna vaše porodice, podrška ili supruga? Ako sad mislite na rad na sebi, tu je bila jako, znači moja veza i što sam ja videla i učila od moje mame je isto bila neka ključna stvar. Znači tu je, sa mamom sam ja napravila kao neke baby korake. Ona je u 90. godinama u Austriji jako bila, da kažemo, jedna žena. Ona se tada već bavila rekijem. Ona je imala svoju pekaru. Ona napravila organski hleb i ona je napravila čak reki hleb. To tad niko nije znao, u stvari, šta je to. Šta je zapravo, da. Da, i znači ja sam osjetila već kod nje, kod kuće, tu energiju i onda sam ja isto htjela više time da se bavim, porodični. Naravno, teče život kako teče. Ja sam se onda preselila u Srbiju, radila u banci, dobila decu i onda to malo odlagala, da kažemo, moj put ka spiritualnosti. Dakle. Ali porodica je jako bitna stvar. Isto, na primjer, da porodica u kojoj živite i to isto podržava. Znači, meni jako puno znači da moj muž je otvoren prema tome. On sam ne praktikuje, ali on, da kažemo, me pusti i zna da ja to volim i želim da radim. I imam njegovu podršku i to je jako bitna stvar. To je svakako. A da li ste kao mali često zapitkivali mamu? Da li je vaša radoznalost bila velika što se toga tiče? Nisam toliko pitala. To je najviše, ja sam gledala i osjetila. Dakle, može se reći da ste se ipak rodili sa malo, sa urođenim interesovanjem i zapravo sklonostima ka duhovnim stvarima.
Jeste, ja sam, na primjer, isto često sa bakom redovno otišla u crkvu. Tako da ja sam gradila moju veru prema Bogu i Isusa već kad sam imala 5, 6, 7 godina. Da. To je izuzetno rano, ali zapravo to mi je otvorilo mnogo veća saznanja. Jeste. Kako biste mogli možda da uporedite kako je prihvatanje duhovnih stvari, duhovnog rada na sebi u Austriji, a kako u Srbiji? Da li biste mogli tu paralelu neku da napravite? Kad biste me pitali možda pre 10 godina, ja bih rekla da Austrija je baš naprednija od, znači ljudi naprednije što se tiče duhovnog razvoja u Austriji nego u Srbiji. Ali u međuvremenu ima puno ljudi koji se bavi time i baš mi je drago da ja vidim taj razvoj ovdje u Srbiji. I nama je drago. Recite nam, Kristina, koji je to vetar raspršio vaša krila da vi zapravo dođete da živite ovdje u Srbiji? To je jako dobro pitanje. Ja sam se toliko često sama pitala. Znate šta, ja imam, da vam otkrijem tajnu, ja imam balkansku krv u sebi. Da. Ja sam odrasla u jednom, da kažemo, delu Austrije gdje živi manjina Hrvata. Oni su došli, ako se ne varam, u 15. veku iz Dalmacije u Austriju, da žive tamo. I dan danas ima manjinu tih Hrvata u tom području. I moja prabaka je, da kažemo, bila, znači ona je iz porekla, da kažemo, iz te manjine. Znači, zbog toga ja mislim da imam balkansku krv. I još dodatno, ja sam studirala u Austriji na nekom fakultetu gdje smo morali da učimo jezik sa, da kažemo, jugoistočne Europe. I ja sam naravno izabrala hrvatski tad, pošto ja nekako osjetim bliskost Balkana i ja sam znala da posle studije ja ću da živim na Balkanu. Samo nisam znala gdje. Da li je sad Hrvatska, Slovenija, Srbija, znači to nije Bosna, ali to nije bilo, ali da će biti Balkan, to sam ja nekako tako zacrtala u mojoj glavi. I tako. Dakle, ipak je srce privuklo sve kasnije događaje. Da, da. A ko zna, možda sam ja u nekom bivšem životu živjela ovdje. Sigurno. Apsolutno se slažem. A da li ćete nam onda otkriti kako ste upoznali vašeg supruga i kakva je to bila lepa igra sudbine? Mi smo studirali zajedno i mi smo tada, tokom naše studije, nismo bili zajedno, nismo bili par. Mi smo se tek, da kažemo, bolje upoznali pred kraja. I što vi kažete, bila je stvarno igra sudbine, pošto smo mi se malo približili na nekom balu. U tom gradu gdje smo studirali. I znate kako, to je bilo jako čudna ili možda interesantna priča. Ispričajte nam. On je igrao sa mojom drugaricom. I njih dvoje, ja se izvinjavam drugarici, nisu baš znali da igraju valcer. I onda ja sam bila u stvari, meni je zanimalo da li on ne može da igra ili ona. I onda sam ja nešto uradila, znači nešto što je po etiketi se ne radi. To je kad par igra, da vi uđete na podijum, ih zaustavite i kažete hoću ja. To sam uradila i sam ja pitala njega. U stvari i to nije baš etiketa da žena ide kod muškarca i da pita da li hoćete da plešeš sam. Da, da. Znači ja sam to preuzela u moje ruke. I onda sam ja počela da plešem sa njim. I od prvog koraka sam ja znala ko ne zna da igra. Znači definitivno ona.
Razjasnili ste dilemu. Da, razjasnila sam dilemu, tako je. I mi smo, da kažemo, od tog trenutka, mi smo plesali od ponoći do 7 ujutru. I znači, to je bila toliko lepa hemija na plesnom podijumu. Ne mogu da vam opišem, znači, baš je bio... Da li je to ono što kažu, ono što se samo jednom u životu dogodi? Da, apsolutno, definitivno. Apsolutno se slažete. Da. Sjajno. Šta je za vas sreća i od koga naša sreća zavisi? Naša sreća zavisi najpre od nas sami. A šta znači sreća za mene? Sreća za mene je bukvalno da ja ustanem zdrava svaki dan, da znam da je moja porodica zdrava, da imamo krov, hranu da jedemo. Znači, to je za mene sreća. Znači, ja se osjećam zadovoljna i osjećam se voljena, ne samo od strane porodice, ne samo od strane drugarica, drugara, nego ja se osjećam i voljena od strane Boga. To je sreća za mene. Fantastična definicija. Da li je sreća prelazna? Šta mislite? Prelazna u smislu da se... Da li mi prenosimo drugim? To je dobro pitanje. Ne znam, možda prenesemo što smo mi sami srećni i ja mislim da mi to sračimo. I onda kad vi uđete u neku sobu, ljudi osjećaju vašu energiju, vaše vibracije i onda to tako prenesete. Ali to je taj trenutak, ali da li je sad osoba stalno srećna, to je, mislim, individualna definicija i treba čovjek da radi na sebi, odnosno promeni život, da bi bila osoba srećna. Ja sam se pitala često kako je to sa srećom, tako je slično i sa uspehom. Pa bi me zanimalo, da li je po vašem mišljenju strah od uspeha veći ili zapravo je veći strah od neuspeha? Ja mislim da je strah od uspeha veći nego strah od neuspeha. Da. Ako osoba hoće da bude uspešna ili da u smislu, ne znam, ako sad gledamo da menjate posao, da otvarate biznis, to znači da trebate da preuzmete neki rizik. A taj rizik, ne znam koliko ljudi to hoće da preuzimaju. Da preuzme na sebe. Da. Tako da je ipak uspeh nešto kao nepoznanica. Mm-hmm. Ipak se slažete da je veći strah od uspeha. A nepoznica, promena, ne znam šta će biti, da, slažem se. Mm-hmm. A kažite mi što se vaspitanja dece tiče, i tu se ljudi dosta smatraju uspešnim ili neuspešnim vaspitavanju svoje dece. Kako biste vi napravili paralelu kako to Srbi vaspitavaju decu, a kako Austrijanci? Ja mislim, to pitanje najbolje može moja babysitterka da vam odgovara. Ali, dobro, ja ne, mislim, ima razlike, da. Šta sad meni padne na pamet, prvo, kad ste me pitali to, naprimjer, moja deca su rano uzeli biljušku, sama, sa 13 mjeseci, na primjer, ili 12 mjeseci sama su jela. Kad smo mi otišli u restoran, konobar je nas pitao, pa koliko ima ovo dete godina, kao mama ne hrani dete. I onda sam ja rekla, gospodine, ja imam 3 ćerke koje sam rodila za vreme od nepunih 4 godina.
godine i onda kako ja mogu da hranim sve tri, a još i ja da jedem. Znači, ja imam samo dve ruke, jel tako? Znači, fali mi jedna ruka. Tako da, ja mislim drugačije možda, a ne mora da bude, je vaspitanje da bude dete više samostalno. Ja mislim da to je razlika možda između vaspitanja u Austriji i u Srbiji. Ne znam, to mi je samo to što sad pada na pamet. Da se od malena stimuliše veća samostalnost u Austriji. Da, da. A šta vam se dopada od načina vaspitanja u Srbiji? Šta meni dopada? Inače, podrška detetu u svakoj situaciji i da ljudi ovdje ne prave razlika da li je to sad sopstvena deca ili su deca od drugih porodica. Znači, ja mogu ovdje da budem sigurna ako mom detetu nešto fali, ljudi su tu da pomažu i brine. Znači, briga je jako velika stvar. Znači, ljudi se, znači, podrška, briga prema drugima je ovdje u Srbiji baš istaknuta. Da, da. Sada ćemo malo popričati o balu koji nas očekuje, zahvaljujući vama. Da. Taj događaj će se desiti 8. maja. To je prvi prolećni bal. Jeste. Uželeli smo se balova. Ja se nadam. Recite nam nešto o samoj organizaciji i o vašoj konkretnoj ideji za to. Znači, ideja sam imala faktički već nekoliko godina unazad. Kad sam ja došla u Srbiju, već sam rekla da sam upoznala mog supruga na balu i prepoznala. To je jedna velika tradicija u Austriji, a koliko sam ja sad istraživala, bila je tradicija u Srbiji. To je jedna stvar koja meni nedostajala u Srbiji. I već, ne znam, pre nekoliko godina ja razmišljam hoću, neću, to je u stvari to strah od uspeha, jel' veliki tako? Veliki zalogaj, da. Mora se priznati. Da, da. I sad sam ja skupila snage i da kažemo hrabrost da ja pokrenem tu lepu priču u Beogradu. Ja počnem, da kažemo, bukvalno će biti to po austrijskoj tradiciji. To znači da ćemo imati mlade parove koje otvaraju bal. Možda ste vidjeli to iz Austrije, bal u operi, kad mlade plesne parove otvaraju bal. Znači, žena u beloj halini, muškarac u crnom modelu. Znači, to je jedan bitan deo bala. Onda će biti, naravno, big band će svirati, svirat će i gudače. I gudače, ali... Ma naravno, oni najbolje mogu da sviraju valcer, za ne? Biće i tombola. Znači, pare koje skupljamo za tombolu će biti donirano. SOS Dečija sela Srbija. Znači, taj bal ima i humanitarni karakter, što je meni jako bitno. I dodatno ćemo probati, znači, svi ljudi koji su tamo, da igramo kadril. To je isto jedan deo austrijskih bala. Oko ponoći svi se skupljamo i instruktor, u stvari da instrukcije šta moramo mi svi da radimo. Niko nema pojma, ali to je najbolje što u stvari od svega toga, što niko ne zna. Instrukcije se dobijaju na licu mjesta. Instrukcije dobijaju na licu mjesta, niko ne zna, ali baš je zabavno.
Očekujemo da će biti jako posjećeno i zaista će to biti jedno osvježenje. Samo još da kažemo gde će se održati. Održat će se u Akaci. To je event centar koji je u stvari više građano sa venčanje. Znači, ljudi u Beogradu ili u Srbiji više znaju Akaciju preko venčanja, a ću ja da koristim za bal. Ko zna, možda će i to spojiti neke parove. Ko zna, da. Nikad se ne zna. A inače se nalazi blizu Avale. Znači, to je velika staklena bašta usred šume. Jako je romantično. Znači, bit će bukvalno ples ispod zvezda. Sjajno. Kažite nam malo više o SOS Dečijem selu. Mm-hmm. Pošto će to zauzeti jedan divan segment u celom tom balu, taj dobrotvorni deo. Mm-hmm. Kažite nam o SOS Dečijim selima, njihovoj početnoj ideji i vašoj ideji ovdje. Da, znači, kad sam ja razmišljala, ok, bit će primalac donacije na balu, ja sam razmišljala ko može da bude. SOS Dečija sela je osnovan, jel se tako kaže? Da. Osnovana organizacija u Austriji. Ja mislim u Tirolu. I to davno, 45. godine, ja mislim. I ja sam tako mislila da okružim tu austrijsku tradiciju, znači austrijski bal i još da izaberem jednu organizaciju iz Austrije. A imam ja, da kažemo, SOS Dečija sela Srbija je za mene, oni rade neku stvar koju za mene jako bitno i meni puno znači. U smislu, kad deca izgube roditelje ili iz nekih okolnosti ne mogu da budu sa roditeljima, onda oni faktički naprave novu porodicu sa tu decu. Znači, ta deca zajedno, znači brat i sestra, zajedno uđu u novu porodicu, znači, i to je jako lepa stvar, pošto i meni je porodica važna i onda znam da je briga o toj deci slično jedne normalne porodice. Znači, negovane su, dobijaju ljubav i ja mislim da je to jako, jako lepa stvar što oni rade. Doduše, to je samo jedan segment od svih da kažemo, stvari što oni rade, ali ja sam specifično rekla ja hoću da doniram pare za ovaj projekat. Ideja je zaista sjajna i treba je podržati maksimum. Kristine, vi ste takođe na mestu potpredsednice Internacionalnog kluba žena. Mm-hmm. Kako je došlo do te ideje i kako vi koordinirate zapravo sve aktivnosti tu? Ja sam potpredsjednica, ja mislim, sad 3 godine, da. U klubu sam, ja mislim, 7-8 godina već. Zaboravila sam da brojim. Zašto sam se ja, na primjer, prvo učlanila u klub? Pošto je to jedna baš lepa organizacija. Kad vi kao strankinja dolazite u Beograd, ne znate baš puno ljudi i možda hoćete još da vežbate engleski ili da idete na razne aktivnosti. I za mene to isto bilo kao neki korak. Posle, da kažemo, ok, dobila sam 3 devojčice, mala je već bila ok da ide i da ostane malo kod kuće sa babysitterkom, a to je bilo za mene bukvalno prvi korak, da kažemo, i u normalan život, kao, a ne samo menjaš pelene i sve ostalo. I onda taj klub ima baš lepu mrežu za takve žene i inostranstva. A dodatno što meni jako interesantno i drago,
da klub organizuje taj ovaj dobrotvorni bazar u decembru, gde razne zemlje imaju štand. I tako što oni prodaju, mi prikupljamo pare i onda te pare, odnosno taj novac, rasporedimo na razne projekte. I ja mislim da je to fantastična ideja i ja sam htjela to svakako da podržavam. I tako sam se ja jednog dana javila kao da se priključim i da budem, da kažemo, u jednom komitetu ko već donese odluke, a ne samo na aktivnosti. Sjajno. Kada ste spomenuli dobrotvorni bazar prošlogodišnji, koji je bio u decembru, je bio zaista lepo posjećen i jako su pozitivni komentari ljudi. Čini mi se da svake godine sve više ljudi ima želju da posjeti. Novac od prošlogodišnjih bazara je išao dobrotvorne svrhe starim licima i brizi o starim licima. Kako se dogovarate oko tih ideja i da li već imate neke naznake za ovu godinu? Kod nas su nekako nepisana pravila da svake godine menjamo temu, znači ko će dobiti novac. Mi smo podržali, na primjer, pre dve godine projekte iz kulture, umetnost. Pre toga projekte za decu, znači deca su bila, da kažemo, glavna ciljna grupa. I ove godine, odnosno prethodne godine, mi radimo uvek od septembra do juna, znači školska godina, i za mene to još uvek ova godina. Ova godina. Da. Mi smo se opredelili da doniramo novac projektima koji se bave starim licima. Pošto ja mislim stara lica su ponekad zaboravljene ne samo u Srbiji, nego nažalost i u ostalim zemljama. Ali to je i neka vrsta zahvalnost. Šta bismo mi bili da nisu oni koji su sad stare osobe radile ranije za bukvalno našu, ne znam koju, generaciju. Znači, mi takvim projektima kažemo bukvalno hvala. Upravo, zahvaljujući njima, danas smo mi onakvi kakvi jesmo i uvijek se treba setiti. Kristina, koje su ličnosti najviše uticale na vaš život? Ja bih rekla najpre moja mama, tata, pošto mama, što se tiče duhovnog razvoja, rad na sebi, a tata je za mene, da kažemo, taj bukvalno super, da kažemo, pendant od mame. On je taj praktičar ko inspirativno zna za nove stvari koje može da se upotrebljava u kući, znači što se tiče gradnja kuće i sve. Znači on se tu baš dobro snalaze. I onda bi rekla moj suprug, pošto je on moja velika podrška. I ja bih rekla još jedan od mojih učitelja u Austriji, kod koga sam ja završila sad nedavno seminar. Sjajno. A kako ljudi vas inspirišu? Kako ljude volite da vidite oko sebe i čije vas dela, recimo, najviše inspirišu da vi dalje napredujete? Men, u stvari, ljude najviše inspiriše ljude koji rade
podržavaju ljudi kojima je pomoć, podrška potrebna. Znači, meni je sad pane na pamet Keanu Reeves, ovaj glumac. On je toliko, on je izgubio ženu i ne znam koliko člana iz porodice. A on toliko novac donira bolnicama, to faktički niko ne zna u stvari šta on sve radio. I meni su ljudi takve fascinantne koje pomaže u stvari iz senke. Da. Zapravo je njegova tužna priča ga je podstakla da zapravo samo davanjem se i možemo osjećati dobro. Tako je, tako je. Šta su glavni pokretači jedne srećne i uspešne žene? Ja mogu da pričam iz moje perspektive i to je glavni pokretač je ljubav. Ja mislim da svaka žena može da bude uspešna kad voli to što radi. Hvala vam. Puno hvala na današnjem intervju. Hvala. To bi bilo sve za danas, dragi gledaoci. Vidimo se u nekoj od sledećih emisija. A do tada budite nasmejani, srećni i volite sebe i volite ljude oko sebe. Pozdrav Humana Ona i Hona TV. Ćao.